velika parcela. Ta je u vlasništvu crkve. Evo, ove tri manje, mojih mješta na dobro. Napravit ćemo mi Miami od tog svog otoka. Hajde, živi. Živi. Ponudili ste 3 eura za poljoprivredno zemljište. Prenamijenit ćemo ga. Ima i drugi kupac. Jozo, lažeš popu u oči, još se na Boga pozivaš. Dok ne dobijem pola šoldi, parcela se prodat neće. Ej, pa ne, poštovanje, ej! Ova uljara nije uljara, nego građevinska firma. Kočer radi apartmane na Malašici. I zovi stopa ide reći Jozi, Marinu i Anti. Vučite ljude, za nos ja Boga mi neću. Ako ćemo ratovat, moramo znat proti koga ratujemo. A ja sad znam ko je ti drugi kupac. Učinit ću cijeli škandal oko toga. Jel ti vidiš šta USKOK radi? Pa pola stranke mi je u zatvoru. Znaš ti koliki je tvoj dio? Jel ga hoćeš ili nećeš? Što bi ja? Ubio ga? A ne bi ti bilo prvi put.